Igla, jesam za predsjednika da ostane i da tako nam ostane, stvarno i za poslove. Ja sam inače invalid i nađu mi posao svaki put, uvek imam neka. Kad god se nešto obratim, tu su, tako da, nemam nikakav problem, neka ostane ovako. Znači, ja sam za ovo. Mislim, ovi koji su bili do sad bili su dobri, pa nek nastave, bit će dobro. Ako... Treba se većina da sluša, koliko je, gdje je većinja, to je to. Od izbora očekujem, kao i proteklih 15 godina, i veliku izlaznost i sad dalo ovo ono, i očekujem da će vlast da osvoji najviše glasova i tako. Pa ja nisam za Evropsku, iskreno, sve je to okej, ali šta smo sve preživeli i kako to, i da nas uslovljavaju, to je baš tako.